Ovoga puta imam samo jedno pitanje, ide na adresu, na najviše adrese, a to je predsednik Republike, predsednik Vlade i Ministarstvo spoljnih poslova. Tiče se ove aktuelne, jučerašnje i današnje posete francuskog predsednika Emanuela Makrona Srbiji. Da ne bude nesporazuma, uvek je važno kada prvi ljudi važnih evropskih zemalja posećuju i sastaju se sa liderima Srbije i to niko ne može protiv toga da ima ništa protiv. Ali prilikom tih susreta treba imati, to je moje mišljenje, barem mrvu ili element nacionalnog dostojanstva i samopoštovanja, tim pre što sećamo se jesenas kako je protekla poseta, odnosno proslava ili obeležavanje 100 godina pobede u Prvom svetskom ratu ili Velikom ratu i kakav je tamo tretman imala srpska delegacija, odnosno srpski predsednik. Da ne govorimo o zastavi Kosova u Notre Dame i onom ponižavajućem mestu na koje je bio smešten predsednik. Kogod on bio, što god o njemu mislili, predsednik, dakle, jedne od zemalja pobednica u tom Velikom ratu. Dakle, u tom kontekstu se dešava ova poseta, važna poseta, i domaćin, umesto da je iskoristio priliku da se izvine zbog tog incidenta, najbrže čelog incidenta u Parizu, zapravo je napravljen novi diplomatski gaf, i zato, kažem, moje pitanje ide na ove adrese, on je rekao, citiram, Srbija i Kosovo su zaista evropske države. Dakle, evropske države su Srbija i Kosovo i mi treba pomognemo da se to prevede u realnost, odnosno u činjenice ili realnost. U tom svetu je govorio i o potrebi sporazuma između Srba i Albanaca, odnosno između Srbije i Kosova, jer taj eufemizam Beograd i Priština uglavnom se koristi u našim medijima. Evropski većina evropskih državnika ga nažalost ne koristi, nego govori o Srbiji i Kosovu kao ravnopravnim zemljama. U tom kontekstu Makron je govorio i o nemačko-francuskom primeru, kao i rekao da se ponos nacije nije u konfliktu sa zemljom koja mi je sused. Dakle, ponovo insinuirajući da je Kosovo sused Srbije. Naravno, da je poznato da se ne slažemo sa većinom evropskih zemalja, ne sa svima srećom, ali sa većinom evropskih zemalja i većinom zapadnih zemalja po tom pitanju. Ali kada već je tako visoka poseta na najvišem nivou u pitanju, onda je, mislim, bilo neophodno da se ljubazno i učtivo skrene pažnja i stavi do znanja gostu da, Srbija smatra da nije Kosovo nezavisna zemlja i da nije sused Srbije. Posebno je, kažem, važno u svetu svega ovo što se dešavalo prethodnih meseci na relaciji Pariz-Beograd i u tom smislu je ka diplomatska reakcija Ministarstva spoljnih poslova, recimo ambasadoru Francuske, mislim, je bila na mestu, a ne bi narušila čitav pozitivan kontekst. Ono što je najtužnije u svemu tome, srpski mediji, većina domaćih medija, ja ovde pred sobom imam sve srpske dnevne novine, odnosno sve dnevne novine koje izlaze u Srbiji, 8 novina, ja sam prelistao pažljivo, ni jedna novina nije zabeležila tu izjavu Emanuela Makrona. Oni koji nisu gledali TV prenos, dakle uživo prenos, ako ne sada štampu, građani Srbije prosto ne znaju za tu izjavu. To je verovatno u želji da se ne naruše dobri odnosi i pozitivna atmosfera u vezi sa tim. Ali zabijanje glave u pesak, to je moje najdublje i najiskrenije mišljenje, zabijanje glave u pesak, zatvaranje očiju pred tim stvarima i takvim izjavama i takvim nediplomatskim gestovima, kakav je sada učinio predsednik Makron, ne doprinosi ni bilateralnim odnosima, ne doprinosi ni ugledu Srbije u svetu, već naprotiv, dakle, ta vrsta autocenzure koju su preneli naši mediji i naš politički vrh, mislim da je zapravo štetna, kontraproduktivna i samo omogućava da se takvi događaji i takve izjave gomilaju, a ima ih mnogo. Dakle, šteta i žalim što je ukupno dobra atmosfera ove posete narušena tim incidentom, a još više žalim što naše Ministarstvo spoljnih poslova ili za sada naša diplomatija i naš politički vrh nisu reagovali, kažem, učtivo, ali odlučno na to, što se dogodilo juče u Beogradu, baš kao i ono jesenas u Parizu. Hvala.